I čau drugari, ja sam Meman. A danas ćete kažete da igram karijeru sa Borussijom. Kažete, obična je postava, igramo u Ligu prvaka i stavio sam na profesional i od sad od uvijek igram profesional. Leman i povećavali smo nivanja razine. Hvala vam na 332 subscribera, znači idemo do 340 subscribera. Možemo mi to. Ne znam više što sam ti reći. Ostavite like i subscribe i zvonce, ako još niste. I to je to. I share, uvijek zaboravim share. I krećemo daily upload, od danas krećemo daily upload, znači... Krećemo od danas sa daily uploadom, što nadam se da ćemo se svidjet. Nadam se da će se to svidjet. I idemo protiv Slavije u Ligi šampiona, znači Barcelona treba izgubit. Koliko sam ja shvatio, da, Barcelona treba izgubit. A ja pobjedit, da bi ja bježao Interu 3 poena. Ne znam kako god, evo sad već bježim 3 poena, ali da bi bježao još 3. A nemaš još 3, znači ako Barcelona pobjedi, Barcelona će biti druga i dalje, ja ću biti prvi ako i ja pobjedim. I ja i Barcelona ćemo imati isto poena. A ako Inter pobjedi, Inter će biti drugi sa 10 poena, ja ću biti prvi sa 13 poena. Tako da ću ja Interu bježati 3 poena. Što bi za mene bilo bolje. Znači, nadam se da Barcelona neće pobjediti. I vidim, već imaju oni napad. Zato oni već imaju napad. Bro, za malo mi je zavišeno. What? Vinicius. Ajde, Vinicius, ovo treba iskoristiti. Ovo brzinu treba iskoristiti. 95 pace. Vinicius! Ne, brate. Izašla lopta. Hakimi, hajde do Sanča. Hop, Haaland. Vinicius! Kakav je ovo gol mogu biti? Ovo mogu biti toliko dobar gol, ali nije. Haaland, dole imaš Sanča. Ne, offside. Offside sad. Offside, vrati mi li. Brate, ja ne znam što vam ono priča, imaju loptu? Ne, brate, nemoj. Ne! A brate, oni imaju šansu, znači bož. Ne! Imao sam dole za da govak, tako uopšte ne kažem, ne znam, sam uopšte čita, ne kažem. Imao se dolaza da goz, imao sam ja tog igrača, tog cba, bolje dok mlalalala. Znam nije šta pričam, uglavnom, malo mi je bio cba, što mi je pomoglo, uzeti central back, što mi je pomoglo, jer na njega nije bilo Armstrong, mi je ono zabljeno, ovaj gol ga nije. Vinicius. Royce! Znaš što je fora? Ja sam prije ovog videa skontao da sam ja dao Royce-a Realu. Znači on otiče za 80 miliona u Real. Pa ne mogu reći da je to loše, dosta je para, brate. Pa jest mi žao što će on otiče jer je svašta nešto napravio u ovom karijeri. Ali kupit ću Havertza, planiram kupit Havertza. Čim je on je Royce, odnosno čim dobijem pare, jer ne znam kada ću dobijem pare, brand! Čim dobijem novac za Havertza, njega kupujem i jat. Mada najvjerojatnije kad ode Royce. Ne! Ili ga možda prije, šta je znam. Ne znam, možda budem igrao više sezona od jedne ovoj karijeri. Haaland! Da, Barcelona vodi 1-0, Messi zabija. Brate, morao i Messi za atlog što sada će boliti, brat ima velike Haaland! Šanse je za njih da će oni pobjedit! Ništa, Haaland! Buj. Možda budem zabio bebaste golova, brate.
brate, ona malo i 50 golova biti u ovoj karijeri. Jer ipak idem na profesional, što mi je teže, jer ja obično igram na semi pro. Ali od sad ću igra svoj vrijeme na profesional. Tako da, ako izgubim... ako izgubim, Bože moj. Ne. Ovo, ako ovo će mi da zapati, ne. Oh my, jajajajaj, oh my jaj. Dobro je. Haaland, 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 Haaland. Ako ono što je bio Haaland. Ne, ne, mogu pratiti ono što ja stvarno. Zašto mi je mala kocica, znači, dobro. Lavo, mala mi je kocica, nijem preko cijelog TV-a. Ilica pa ne mogu da vidim. Imena igrača, mala mi je, jako mi je mala kocica, pa jedva i to vidim. Ali opet, evo. Najbitno je da vidim igrače dobro, bitno je da dobro, vrlo dobro vidim igraču Sanč, Sanč! Ajde Sanč! Ajde Sančo! Ajde Sančo! Ajde, brat, naravno, fuliram. Uglavnom kraj prvog polovremena ne jedan. Pa ne mogu reći da je loša, ne mogu! Reći da je nešto ekstra, da je wow! No ja, brat, kad držiš tu lopu. Dortmund, Slavija, Prah. Zašto? Zašto? Zašto sam to pročitao? Ja pojma ne imam. Zašto? Dortmund, Slavija, Prah. Zašto sam? Glup sam. Ajde, Sančo. Do Haalanda. Haaland, dole, Vinicius, ništa. Ništa što mi se ne sviđa, ne. Ne, dobro. Vinicius, Royce, Haaland, Sancho. Ne. Vinicius, hajde Vinicius, hajde Vinicius. Vinicius do Emsley Royce-a, nisam siguran. Hoće li biti gol, gol. Ko je zabio, ko je zabio, ko je zabio, ko je ovo? Azar. Hazard je zabio. Bravo, kako sam zalizio. Idem iz Basta Zara u Basta Nova Reina jer vodim 2-0, pa možda Reina nešto radi. A Zara je jako dobar, ali će mnogo bakce. Da li Reina išto može uraditi? Prošli meč u prošlom videu je Reina zabio gol. Šta ne, evo prošlo. I ne je prošlo. Ne znam, ne, pola. U prošlom. Uglavnom, Reina ima jedan gol. Samo jedan gol. Mislim, loše, ali sve o tom što ga toliko ne ubacujem. O tom potom što ga toliko ne ubacujem, pa... pa haj, nije loše toliko. Haaland, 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 Haaland! Ajde glavom ja zvadi, brate mila. Brant. Ne. Brightwhite zabio gol za 2-0 u 63. minuti. A jel me ti zezaš? Ne, znači Barca je pobjedila. Barca ako nije pobjedila... da ne znam ko je pobjedio, Barca je 100%. Ne. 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 No, no. No, no, no. Ljudi, ako ne izađe u 12 videa, jer sam objavio na Instagramu, znači izaći u prilike u 12 videa, ako ne izađe u 12 videa, izvinite, jer sve to, dok se ono renderuje, pa dok se uploaduje, ja šta ja znam koliko će mi treba da se uploaduje. Nikad ne znaš, nekad može sat, nekad može dva, nekad može, brat, 6 sati. Dobro, to mi se nikad nije desilo, jasno da se nikad neće desiti.
I ako nekad objavim video to zašto mi se desio, ovako da radi Dave Apple, to zašto mi se desio error. Zašto se često došao taj error. Nije toliko često, ali često se došao error. Na PlayStationu, pa... Pa zato. Ne! 78. minuta. 2-0 za mene, pa to nije loše, to nije loše. Mislim da to nije loše. Hakimi, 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 Hakimi! E, moj Hakimi. Dani je zove Hakimi, zašto smo mi igrali, mi igramo, hajmo reći. Igramo Ligu šampiona, ja i on protiv, i on nazvao Hakimi, ja najvjero Hakmi. Hakmi, brad. Hakmi najjači. Hakmi. Moj Darine. E, brate, brate, Hakmi. A lik je haker, lik kako je, brad. Brat, samo da mi ga je zabio, ja sam mislio da mi ga je zabio, ja sam ga bukvalo mislio da mi ga je zabio. Znači, ja sam mislio da mi je Lee zabio gol, vas ne znaš što sam šut! Molim. Kako? Zašto? I kako? I zašto? Stvarno ne. Dobro što mi ga nisam, kako je furio? Ja, ja možda bi ja ono furio, znači, ja stoki! Ma kakvi brat, vidim ružaj frizura, jau, šta mi je ovo, ja ovo kada, kada nijem kosti mi. A ja, ovo će mi ga dat, ajde, ajde ti. Neć, ti ćeš, bum! Ja sam mislio da će ovo biti. Nao plus 2 minute, šta je sad? Sad je... Slobo, nije slobo, ja, ovo ne znam, kse, ona, korners je sad, korners, korner je sad. Sad je znači korner. Sad ne volim to Brandić i završimo meč. Još jedan korner. Super, još jedan korner. Neće više biti korner, još jedan korner. Sada dođemo daš. Bude još jedan korner, ali neće mi ne reći. Neće, ja ću ovo doradim i on će držat loptu. I što gledat će taj svire, dobro. Bilo je plus 2 zapravo i se kodno je desilo plus 6. A bilo je plus 2. Ali ne veze. Mi možemo ovaj post match intervju. I ja, otkada nisam live. Ono još je rekam kod live, ono sam brinjski prekrivo, ne znam ja. Kao što sam uopšte pokrenuo live. Ono još je rekam kao live. Tako da, od kad nisam reagirao, ja sigurno nisam pomoći. Akanji, Akanji je dobar. I vidio šta. To. Okej, no to je bilo to što ste čeo epizoda, ostavite like, subscribe, share, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Izvonce, čao!